objasni Ne, ovaj par stvari. naš žiri se mnogo osudi. Ja sam Goran, imam 24 godine. Bavim se plesom u slobodno vreme, inače radim, studiram, tako. Festival belih čarapa se nastavlja. Dobro veče. Kako se zovete? Ja sam Goran. Šta ćete da radite? Igrač. Da igrate? Na koju muziku? Michael Jackson. Michael Jackson. Ma ne, ovo je fenomenalno. Fenomenalno. Michael Jackson od 2 metra. Da glasamo, a? Ja bi ovo komentarisao do prekosutra. Kaži mi čime se baviš kad ne igraš? Čime se bavim? Da. Radim u jednom butiku, te prodajem ženske stvari i tamo igram isto. I tamo igraš. Znaš šta? Ja ne znam. Da! Ivane? Ne. A ja zato evo, ali ja volim Michael Jacksona i onda i reći ću da, tako je. Baš super. Čekaj, stani. Koliko se vežba ovo tačku? Vežbam i ovo kad znam za sebe, od male godine. Stvarno? Da. Od najmanje godine? Najmanje godine, kad znam za sebe. Prava prilika da je pokazam. Jeste. Ja mislim da sam se pokazao dobro. Pokazali se fenomenalno. Hvala, onda i vama. Još malo vežba i vidimo se opet. Hvala, Hvala super. tebi. Ćao. Ćao.